imamo situaciju da mali Relja u početku snimka, vidite, to mora da spustite na televiziji, što je jako važno kada mu prebijaju devojku, pre nego što se on umeša tu, to su huligani koji su isto obučeni kao oni koji su razbijali gradsku kuću, razbijali izloge i demolirali Novi Sad. A vi ne možete da znate prosto da li je neko policajac, nije policajac, taj policajci su vidno obeleženi, policajci rade svoj posao. Ja ne znam jednog policajca koji 15 minuta razlači dečka, vuče ga, pre toga prebija mu devojku, vuče za kosu i 15 minuta ga privodi na neko nepoznato mesto, pritom desetine građana kod njih traže se identifikuju, pitaju zašto ga privodi, pitaju da im pokažu legitimaciju, oni to ne rade. To apsolutno nisu policajci. Zamislite vas takav zaustavio saobraćaj. Da li bi vi u pola noći takom nekom zamaskiran koji se vide samo u oči u civilu i fantomkom rekli, zaustavili auto i rekli da li svoja dokumenta? Niko. Ja sam potpuno nebitan u toj priči. To što sam ja uradio, ja mislim da bi svaki pristojan građanin ove zemlje uradio koje roditelj da vidite tako nekom utretira nečije dete. Malom redi, prepoznao mog banka. Tako da, ja bih to uradio svaki put, a naravno da nisam pojma, to policajci ne rade. To policajci ne rade. I na kraju cele balade, kad su se oni legitimisali meni, ja sam potpuno promenuo stav prema njima i svi okolo građani su promenili stav prema njima. Pri tome se samo jedan jedin legitimisao, a bilo ih nekoliko. Tako da, mi živimo u jednoj apsolutnoj diktaturi. Ovaj režim prezire svoju decu. To je režim koji je 90-ih svoju decu mobilisao, ostrao po ratištima, ubijao i tako dalje. To je taj isti režim danas koji prezire svoju decu. Danas su ta deca u pritvorima, danas su ta deca bez komunikacije sa svojim najdražima. Danas glavni politički cilj svih nas, glavni ljudski i moralni cilj jeste da ta deca što pre izađu iz tih kazamata.